Đoro, dobrodošao. Hvala ti na pozivu. Hvala što imam priliku da budem kod tebe u kancelariji. Oduševljen sam prvo ozbiljnošću, profesionalnošću, brojem ljudi koji su nas dočekali da sve ovo snimimo. Mislim, ljudi mogu da vidi kakav je ovo ambijent. Hvala. Zaista sjajno. Drago mi se sviđa. Kako si ti? Odlično. U suštini radno. Znači, radi se... Radi se punom parom, radi se u kancelariji, radi se u studiju, radim neke nove projekte. Ok, znači, sprema se nešto novo. Tako je. To će biti za narednu godinu? Biće za, možda bude i ove godine. Još uvijek pravimo neku strategiju da vidimo šta je najbolje da se radi, ali ne bih sada da otkrijem pa da se ne desi iskreno. Ok. Zato te pitam da li je možda ova ili naredna, znam da je Plava krv prošle godine naredne prošla sigurno, sjajno. Naredne sigurno, ove možda. Eto. Jer je Plava krv prošla nevjerovatno dobro. Da li ste očekivali toliki uspeh? Ha, u suštini jesmo, zato što je to produkt velikog zalaganja, velike organizacije, velika je obaveza da se tako nešto desi i da se ostvari, koliko god to deluje kao prosto, jednostavno. Kao... Gotovo će ljudima delovati prosto jer nisi imao spotove. Da, nisam imao spotove, ali svi ti vizuali su određeni, da kažem, sa velikom posvećenošću i sve to moralo da bude skenirano u 3D-u, tako da možda je i veći posao uraditi nego snimiti spot. Okay. To treba reći ljudima, jer znaš, mnogo pa ljudi... Pa delo je jednostavno, bilo... a jako je komplikovano. Ljudi iz industrije znaju kako se to radi. Sad, ne, ljudi koji se bave tim dizajnom znaju... Ljudi kao gledaoci, možda njima to delo jednostavnije i prostije i kao, evo ga, Devita obišao planetu i tako dalje. Da, to je lepa simbolika zapravo. Pa jeste. To je bila ideja. Da. Jeste. Ništa, puno sreće u narednim projektima, a mi ćemo sada proći kroz tvoje putovanje u svetu satova, jer se mnogo toga promenilo za samo godinu i po dana, jer mi smo u martu prošle godine snimili part 1 i neočekivano brzo dođe do part 2. Inače se kod nekih drugih kolekcionara čekaju godine i godine, ali ti si se razvio za godinu i po dana, tako da proći ćemo prvo malo, a završit ćemo ipak sa tim velikim igračima tu. Mi smo malo pre izbacivanja Plave krvi snimili part 1 i tada je kolekcija bila u jednom stanju. Ovde vidimo manje više te satove koji se nalaze u ovoj lepoj kutiji. Ono što nisam zapazio, to je ovaj novi Moonswatch, ovaj crni. Isto nešto skoro dodao? Vrlo brzo, nakon što smo snimili video, dodao sam i crni i rosi. Crni i rosi. Rozi. Jel to znači da si fan i da skupiš sve Moonswatcheve ili ti najde period? Pa najde mi period, kako se zove, u zavisnosti od raspoloženja i nekih stvari, ali možda kupim i celu kolekciju čisto da imam, jer mi je genijalno određena. Jeste. I... mogu lepo, pošto si javna ličnost, možeš lepo da kombinuješ različite boje uz različite outfit. Jeste, može da se nosi uz neki casual outfit, može da se nosi uz odelo, tako su nekako lepo svedeno urađeni da se uklapaju sve. Jeste. Taj pomenuti video koji sada ima oko 400.000 pregleda i nešto malo više, na mom kanalu smo snimili u martu, ti si Plavu krv izbacio u maju. Tako je, 23. maja i bukvalno nedelju dana kasnije Spotify je objavio na svom oficijalnom Instagram profilu, što radi svake nedelje, da je moj album bio u tom trenutku 7. najslušaniji debut album na svetu. Na celom svetu? Na celom svetu. Ludilo. Nakon toga, to mi je interesantno, ja sam tražio neke tvoje razgovore, intervjue, podcaste, da li si gostovao od mog poslednjeg gostovanja i Plave krvi. Nisam ništa vidio da si negde gostovao, hteo sam da vidim da li si nosio neke od ovih satova, ali nisam mogu da nađem gostovanje. Ali to neka politika, ne želiš da se pojavljuješ? Pa nije da ne želim, nego neke teme koje bih komunicirao mi nisu za klasične medije. Tema na koju volim da pričam su satovi i ti si mediji za to i eto, u suštini sve što bih pričao van satova, da kažem, pričam i u svojim pesmama. Pa ko hoće nek posluša. Kome se to dopada, kome ne. Nek sluša intervju. Da sluša intervju, jer će imati da vidi i da čuje mnogo toga interesantnog, jer kao što vidim tamo neki Sky Dweller, vidim dva Pateka. Osim što su statement satovi, što su satovi statusni simbol, ima dosta toga interesantno da se priča s njuhaj tehničke strane. Ali bih pre njih prošao malo kroz ovu kutiju, jer ovde vidim nešto što prošli put nisam vidio, to je ovaj Chopard. Vintage model, kada je on došao u kolekciju, jer prošli put ga nisi imao? On je kupljen, par meseci posle izlaska albuma, u istoj radnji gde sam uzeo i ovaj
Zlatni Longin, Vintage radnje u pitanju, u Beču se nalazi i idite tamo pogledajte, imaju super satove ko voli vintage. Znači, Beč je tvoja destinacija i tu radnju voliš? A, volim, da, i nekako mi je najbliža destinacija sa velikim izborom svega za kupovinu od garderobe. Znaš, što se tiče garderobe i... Pa da, mislim, imam stvari koje kupujem i van toga, ali to je možda najposećeniji grad... Za šoping. Za šoping, recimo, trenutno. Nakon toga dolazimo do brenda za koji... Moram iskreno da bude, nisam čuo ni ja do pre početka ove godine. To je u pitanju Larvi. Naravno, malo sam istraživo, radi se o tom mikrobrendu koji radi satove ludačkog dizajna. Ovde ćemo vidjeti njihova dva modela, reference PA, ja mislim, 1000 i nešto. Pisat će ovde tačna referenca. Ti drugi si odabrao, model je na moje ruci. Da, ti si odabrao crni i zeleni. Tako. Ovaj je naravno inspiracija Submariner Hulk, ali u iskrivljenom kućištu. Taj skroz crni. Kakva je priča? Kako si saznao za Larvi? Ja znam da je prva osoba koja je nosila ovaj sat na društvenim mrežama bio Jake Paul. Tako je. Nisam video Jake Paula, kasnije sam video da nosi Jake Paul i da je zbog toga i, da kažem, i lansiran sat u medije, ali video sam kod jednog, nisam siguran sad da ne pričam na pamet, ali mislim da je stilista u pitanju. Čak mislim da nekako usko sarađuje s njima da ih reklamira. Video sam na Fashion Weeku da momak nosi to i po društvenim mrežama sam video da konstantno ima sve boje tog sata i to mi se dopalo jer liči na Cartier, onaj iskrivljeni. Crash, jesno. Crash, tako je, i kao interesantan je sat, pristupačna je cena, nije skup sat, mislim da to može svako da priušti sebi. Ako se potrudi i odvoji ono kao... Mislim, i ne pričam generalno o cenama, ali ovo je negde oko 600 evra. 650, tako kažem. Zašto sam spomenuo cenu? Zato što mi je prvo dizajn mi je toliko nesvakidašnji drugačiji da upada u oči, ne može da ostavi nikoga ravnodušnim. S druge strane, safirno staklo, lep dizajn, odličan čelik, težak sat, da, automatski mehanizam, funkcija datuma, sjajna iluminacija, 600 evra. Cool. A kad već nemam novac za kreša, okej, okay, i to. I bio jedan komentar kad sam baš objavio to da nosiš sat, rekao, da, eto, kad ne može, kad ne može, mislim, kreš ne može kupi apsolutno niko, to je sad sada onako na vrhuncu slave, pašće mu cena, tako da za kreša ćemo ostaviti za neki drugi period, ali ovo je sjajna alternativa, pogotovo što je načelično, naravno što može da se nosi svaki dan. Tako je. Jedan momak mi je pisao baš u komentarima kako može se okrene bezel na ovom satu, evo da otkrijem ljudima da se bezel... Ne okreće se, da. Da se bezel ne okreće i nelogično, mislim, ne znam kako može se napravi da bezel bude rotirajući, ali mi je cool, čak su uspjeli i taj cifer sam brz da skinu od Hulka. Sjajan sat za 600 evra. To je mikrobrend i mikrobrendovi su u svetu satova jedna baš interesantna tema poslednjih godinu, dve dana, pogotovo u tom cenovnom rangu od nekih 500 do 2-3 hiljade evra. Ja bih ti pokazao možda 4 mikrobrenda različita, da vidim kako ćeš da reaguješ i kako bih ocenio, kako bi ti ocenio te satove. Je li ti to okej? Okay? Da, jeste, ajde, što da ne. Zato što mislim da u mikrobrendovima može da se nađe mnogo toga interesantnog, što ljudi do sada nisu videli. Prvi je ovaj 2700 evra vredan disco volante Furlan Mario. Tebe samo želim ocenu od 1 do 5. Jel mogu da vidim prvo sva 4 ili moram da ih... Ne, evo ti pogledaj sa... aha, sva 4. Da, sva 4 brenda. Dobro, okej. Okay. Furlan Mario je prvi. Drugi je Baltic Prismic. 1300 evra je cena za ovaj model. U pitanju su kameni ciferi, znači nisu obični. Ovde je Amida Digitrend, najskuplja na ovom spisku, 3000 evra. I poslednji je Space One, negde oko 2300 evra. Sad mi treba tvoja ocena od 1 do 5 ili ih rangiraj od najinteresantnije ka najneinteresantnije. Hoćeš prvo da ih rangiram pa da im dam ocene? Da, ajde. Po meni je ovaj najinteresantniji, Amika. Dobro. Amida. Amida. Da, greška. Amida, onda ovaj sledeći, ne znam koji je ovaj brand. Space One, to je najnoviji Space francuski One. Brand. I onda bih izabrao, pa dvomim se između ova dva. Pa više bih izabrao ovaj jer mi više leži, ali pretpostavljam da je ovaj lepši i... Da, ti primjer radio 38 mm, 36 mm. Koji je 36 ovaj? Baltic je 36. Pa ipak bih se odlučio za Baltika, na četvrtom mjestu bih stavio ovaj. I ako me pitaš za, recimo, ako bih birao tebi sad, možda bi ovaj bio na prvom mjestu. Jeste. Pa onda recimo ovaj, pa ovaj i onda ovaj. Jeste. Dobro, ja sam ogroman fan Furlan Maria, to je sjajan brend.
Ne, meni je on najlepši ako me pitaš, ali da ne gledam za sebe. Ok, jeste, definitivno je za mene. I Baltik ovaj sa Lapis Lazulijem i Crvenom Agatom je nevjerovatan. Dobro, neću te pitam onda da im daješ ocene, dobro mi je samo što si ih rangirao, iskreno neočekivano je da si stavio Midu na prvo mesto. Dobro. To je sjajan sat. Da te ne dajem sa mikrobrendovima, drago mi je da vidim uopšte da postoji interesovanje kod tebe, pa polako ćemo ući u taj svet. Mislim da ću ovo vam Midu potražiti, iskreno sviđa mi se. Sviđa ti se. U pitanju je mehanički sat, znači nije kvarcni, tehničke specifikacije su odlične za tog sata, on je bio poznat 70. i 80. godina prošlog veka. Mislim da sam to vidio po internetu negdje. Jeste, i sad se vraća punom parom, pošto su oživjeli brend. Sad sam baš u Švajcarskoj, sam ih upoznao i pričali smo sa njima, imaju nevjerovatan plan za naredni period, tako da taj brend će biti tek interesantan ljudima. Da. S naše leve strane imamo prvo pre svega kutiju koja je izuzetna. Jesi na kutiju skoro nabavio, nju nisam vidio isto. Da, uzeo sam je bukvalno pre par mjeseci. Ona je baš namenjena za satove. Da, namenjena je baš za satove. Ovaj unutrašnji deo ima u više različitih boja. Crvena, bež, brown, plava. Ja sam izabrao plavu zbog albuma Plava krv. Nekako mi ima neki... Znači ima simbolike. Dobro. Da, ima simboliku i onda sam izabrao tu kutiju. To mi se sviđa. Date Just smo snimili prošli put. AP je bio taj sat sa kojim smo završili poslednji video jer je bio najluksuzniji sat u tom trenutku u tvojoj kolekciji. Odmah do Day Justa vidim sat koji ja nosim na mojoj ruci. U pitanju je 36-nica OP. Počet ću od njega jer mislim da je njegova kupovina usledila kratko nakon našeg videa prošle godine. Jeste. Video sam sat kod tebe i kod još jednog prijatelja. Jako mi se sviđa sat. Bukvalno možeš da ga nosiš svaki dan jer je u čeliku. Tirkizna boja po meni se ne uklapa ni u šta, u smislu sad ti moraš da uklapaš boju s bojom. On mi je nekako tako fleksibilno uklopljiv u svaki outfit. Da li je to delo, da li je trenerka, da li je... Da, toliko je boja specifična da ne može da se uklapa. Pa mislim, i da nosiš crvenu, ono, ne znam, majicu, slaže se tirkizno. Iako tirkizno i crveno meni nešto ni pretarano ni ne idu, ali okej. Okay. Ali, retko ste videti dva OP-a. Koliko ga često nosiš, pošto vidim da je faktički ostao u izvornom stanju, u fabričkom stanju? Pa, u početku sam ga nosio svakodnevno i onda sam naprosto odlučio da ne nosim satove. Generalno, satove ili ovaj? Pa, daily ne nosim uopšte satove, svakodnevno, da. Zbog? Nekako više volim da nosim sat za posebnu priliku koju odaberem, šta god to bilo, ali sat kao sat poslednjih par meseci stvarno ni ne nosim. Pa, mislim, i ja sam pristalica negde toga zato što ja kod kuće ne nosim, u kancelariji... Da me neko ne bi sreo negde i rekao, aha, fake. Onda posle mora se pravdaš, ovako nema pravdanja. U toj kutiji imamo još dva Rolexa. Ovaj gore levo mi je najinteresantniji. 116508 Daytona, koja se više ne proizvodi. John Mayer, čuveni. On je proslavio taj sat. Taj sat je izašao 2016. godine na Baselworldu i izašao je zajedno sa belo-zlato-plavim ciferom i nije bilo uopšte popularno. Znači, bilo je baš onako ispod radara dok John Mayer zajedno sa Ben Clymerom nije snimio njegovu kolekciju za Kodinki i rekao, ljudi, ovo je next big thing. I cene su otišle u nebesa i zato je sad dobio nadimak John Mayer. Dobre. Jedna od najlepših Daytona, ako mogu tako da kažem, koja je ikad napravljena. Pored platine, po meni najljepša. Jer kombinacija žutog zlata i zelenog brojčanika je mnogo luksuzno. Još ta zelena boja je toliko duboka. Tako. Taj sat je totalno drugačiji od svih ostalih Daytona. I interesantno je, taj sat kad se snimi ili slika pod svetlom, ta zelena ispada kao da je prejaka. Sat kad nosiš na ruci... I da li po danu ili po mraku, nije ni važno svetlo ili bez svetla, u suštini taj brojčanik izgleda kao da je crn. Da, bukvalno, uopšte nije toliko napadna boja dok se ti ne zagledaš i ne pogledaš sat ovako iz svoje ruke. Realno, ti nisi imao mnogo hronografa u kolekciji ako ne računamo Moonswatchove. Ovo ti je uz naredna tri sata o kojima ćemo pričati hronograf. Ušao si u svet hronografa. Da li ti je to... nešto novo što voliš ili kupuješ satove jednostavno zato što ti se dopadaju? Mislim, lepši su mi ti satovi sa hronografom jer imaju neku komplikaciju nego... Da. Znači, sviđa ti se kada se nešto na satu dešava, kad nije, tako da je. Kažem, plain, običan cifer, ravan cifer? Pa, zavisi od sata, ali ovi satovi koji imaju hronograf su mi lepši sa njim nego bez.
Slažem se, pogotovo Daytona. Zato da. Daytona možda je jedan od najlepših Rolexa koji je ikad napravljen, ali ti u svojoj kolekciji imaš i Rolex sa najkomplikovanijim mehanizmom koji je ikad napravljen od strane te kuće. Skydweller. 336, 325 referenca u roze zlatu sa 9002 kalibrom. To je nešto najnovije zapravo u tvojoj kolekciji ili grešim? Jeste, ovaj sat, mislim da nema ni mesec dana. Uzeo sam ga ovde kod nas u Petroviću, čokolada, cifra unutra. Pričaj mi malo o experience, o iskustvu kupovine u luksuznoj radnji. Neki od satova nisi kupovao direktno u radnjama? Neki sam kupovao kod ovlašćenih dilera, neki sam kupovao po radnjama. Tako da u suštini... Ima li razlike kada odeš u neku tako veliku radnju? Ima, bude jeftinije. Bude jeftinije. Tako je. Pogotovo kada su ovi jači satovi. Pa recimo, da. U suštini, šta me konkretno pitaš, kakav je utisak ili doživljaj kad kupiš sat? Kakav je doživljaj? Da li imaš oni ceo doživljaj kada te dovedu, daju ti sat, probaš da popiješ nešto, pojedeš, popričaš sa njima? Pa da, mislim, ceo eksperijens je ono baziran na tome da se ti lepo osjećaš tamo, svi su jako ljubazni, lepi ambijent, možeš da pogledaš i neke satove koje nisi imao priliku da vidiš uživo, da se upoznaš sa njima, objasne ti tačno kako, koji mehanizam funkcioniše, ako nešto ne znaš. Šta si pogledao tamo ostalo? Je li imaš neki sledeći Rolex zacrtan koji bi u radnji želeo da kupiš, dobiješ? Pa imam već neki koje čekam, ne znam ko ćeš njih da ti... Može, slobodno mi reci, zato što mi interesuje. Dipsi, žuto-zlato i plavi cifer unutra. Ovo je novi. Novi model, tako je. Njega sam poručio, njega čekam. Čekam Day-Date Rose Gold sa isto roze ciferom unutra. Ti nemaš unutra. Nijedan Day-Date ovdje? Ne. Da me neko pitao koji sat sigurno Day-Date ima u kolekciji, ja bih rekao Day-Date. A pa u suštini sve ove satove koje imam, realno nijedan se ni ne očekuje za mene. Evo, čekaš neki pravi Day-Date ili šta gađaš, 36 mm, 40? 40, roze zlato sa roze ciferom unutra. Cool. Više volim roze zlato nego žuto u suštini. A dobro, to mogu sad da vidim, pošto ovde već imaš dva sata u roze zlatu, onaj Date Jaspi kombinaciji čelike i roze zlata. A i Kajla mi je roze zlata. Jel jeste? Da. Jel možemo pričati malo nakit? Može, ali treba da pokažem Kajla. Da. Možemo malo da skrenemo sa teme, jeste ovo tema satova, ali narukvicu sam malo pre probao ludačka je. Ovo je rađeno A-Jewelry, jel tako? To je mama kojom sam upoznao na Plavoj krvi, na prezentaciji albuma, jel tako? Jesi tada beše dobio taj lanac? Pa nisam ga dobio, kupio sam ga. Kupio. Tad nije donio. Da, tada ti ga... Da, ovo šteta što ne može se prenese u zapravo ljudima koji ovo gledaju, ali ovo je zaista teško. Koliko si dugo čekao da bude izrađena? Pa neki 7 meseci. 7 meseci. Da, recimo, mislim da sam početkom decembra finalizirao dizajn, potvrdio da se radi... izvršio uplatu i onda sam čekao 7 meseci da bude gotov i otprilike sam tempirao da baš je bila tenzija ono da li će stići za promociju albuma jer mi je to bio sve nekako doživljaj da obeležim promociju albuma, da uzmem prvu ozbiljniju Kajlu. Imam još par sa strane. Reci mi kako dolazi do dizajna ovako nečega, ili ti pošalješ njima skicu ili oni pošalju tebi, ti šalješ ideju? Ja šaljem ideju, nacrtam šta mi se dopada sa svojim timom i onda pošaljemo njihovom dizajneru koji to pretvori u 3D model koji kasnije menjamo i dorađujemo u suštini. Ovo baš je za ozbiljno. Da, mislim da ima oko 720 grama cijela kajla sa priveskom, da. Kilogram. Znači, ovo ne može da nosiš realno toliko često zbog težine ili... Pa, u suštini možeš, ali teška je. A kada su u pitanju narukvice, jel su isto custom made ili... Pa, jesu custom made, ali specifična stvar je što u ovom dizajnu postoje već ovakve, u suštini. Sad, ne znam, da se ne izrazim pogrešno, možeš i ti da kupiš isto. Okej, okay, to. Ali izrađuje ih isti juvelir. Aha, isto znači kod njega su... Da, sam nakit kupujem kod njih. On je, koliko ja znam i koliko sam vidio poslije kod njega na Instagramu kada sam ga upoznao kod tebe, on je svjetski poznat čovjek u tome čime se bavi u nakitu. Radio je sa ozbiljnim i muzičarima i reperima i tako dalje. Kako si ti došao do njega? Za divno čudo, on je mene kontaktirao, stvarno? Poslao mi poruku, brate, interesantan si, ajde da uradimo nešto custom za tebe, dao mi je ideju, bukvalno bacio mi je rovca da razmišljam i uzeo mi pare.
A to je pravi biznismen, vidiš? Jeste, ali u suštini nije to sve kao... kao kupio si kajlu, potrošio si novac. Ulaziš, da kažem, u klub ljudi koji su tamo i stvaraš neke nove konekcije i nove poslove i svega toga, otvarati se evropsko tržište, u budućnosti možda i svetsko, ne znam, muziku, ali pa dobro, za neke fashion weekove, pa za sastanke, za pojavljivanja, fotografisanja, sponzora i tako da. Da. Si bio nekada u Londonu? E, nisam, ali sad poručujem novu Kajlu za novi album i sledeće godine idem da je pokupim tamo. Čekaj, novi album. Da, da, novi album se sprema. Si to slučajno ti izletelo ili... Jeste. Pa kad me već pitaš. Znači, bit će nešto drugačije opet sa tvojom maskom? Pa neće biti Kajla s maskom, bit će nešto drugo, da. Okay, već imam jednu, nemam potrebe. Dobro, nećemo da otkrivamo, ali ovo mi je cool. Može da stoji tu što se mene tiče, možeš i da vratiš nazad, ne znam koga je komplikovano da se zakopča. Drago mi je da si imao lepo iskustvo kupovine u Petroviću, možemo da kažemo zapravo gde, pošto je to jedini domaći prodavac Rolexa, ovlašćena radnja. Da li su te na licu mesta posavetovali kako se podešava i pokazali kako se podešava Skydweller? Jesu, u suštini sve ti objasne, ne možeš da pogrešiš. Da, mislim, to je njihov posao. Možeš da podesiš dosta stvari, možeš da podesiš, da pratiš, recimo, ako imaš rodbinu, ženu, dete, koga god u inostranstvu, da. Možeš da podesiš i vreme u drugoj vremenskoj zoni da pratiš u isto vreme kao što pratiš i trenutno vreme ovde. Mislim, ti znaš, pošto ti već rekli, pošto je sveža memorija, pošto je najnoviji sat u kolekciji, ali ja bih volio za publiku koja ne zna, a 99% ljudi ne zna da podesi Skydwellera, čak i ljudi koji ga posjeduju ne znaju kako se podešava. Zašto je ovo najkomplikovaniji Rolexov sat? Zato što su na kalibar 9200, koji ima rezervu rada od 3 dana i koji je automatski, napravili setovanje vremena i svih ostalih komplikacija uz pomoć bezela. Kako se to radi? Potrebno je krunicu, kao što znate, odšrfite do kraja, izvučete je u prvu poziciju i, kao što vidite, ništa se ne dešava kada se okreće u toj poziciji. Potrebno je da bezel okrenete 1, 2, 3 puta i podešavate drugu vremensku zonu. Vidite kako se ovaj unutrašnji prsten se rotira. Naprimjer, postavimo, kao što on rekao, da je rodbina u nekom evropskom gradu i da je tamo 14 časova, podesimo minute, stavimo da je 25. Onda nakon toga vratimo bezel korak nazad i time smo dobili hakovanje lokalnog vremena, odnosno časovne kazaljke. I tu sad možemo da vrtimo dokle god hoćemo, dok ne podesimo naše vreme. Neka to bude 7 časova. I za podešavanje datuma i meseca u godini okrenemo bezel još jednom, tako smo hakovali krunicu za datum. To je interesantno jer kod mnogih satova s automatskim mehanizmom datum ne sme da se pomera ukoliko kazaljke nisu u donjem delu cifera, ali kod Skydwellera može do mile volje da se vrti napred-nazad i tako se podešava datum. Mesec u godini se obeležava crvenim kvadratom na obodu cifera i ovde vidimo kako prelazi iz septembra u oktobar, u novembar i tako dalje. Zašrafi se krunica i sat je podešen. Mislim, neverovatno. Mnogi ljudi kada vide Skydweller pomisle, aha, još jedan Rolexov sportski sat u zlatu, na Oyster Flexu, ali niko ne priča o važnosti ovog kalibra. Jako interesantna stvar za Oyster narukvicu je da ima isto fino podešavanje, tako da ne moraš da skraćuješ ili produžavaš. Da. Nije kao sa, vidjet ćemo, Aquanauta. Tako je, sa Aquanautom. Se pravi, bukvalno se iseče i... Kat i gotovo. Da. Kat i gotovo, nema fino podešavanje. A ovde imamo i ekstenziju, evo, tako. Može ovde da se vidi, može da se vrati do kraja, da se spusti narukvica, sad ćete vidjeti koliko je to onda na mom zglobu još uže nego malo pre. Nema šta, sjajan sportski sat koji ljudi uglavnom biraju Skydwellera u čeliku, ti si odabrao u zlatu, jer ti se, kao što si rekao, roze zlato više dopada. Tako je. Malo pre dok sam pokazivao Skydweller i pričao o njemu, malo spomenuo sam i Aquanauta. Da, 5968A, referenca za čelik. Zašto? Aquanaut. Aquanaut. Tako će lakše ljudi da zapamte, jer tako je, u toj kombinaciji boja ne postoji u drugom materijalu, osim u čeliku. Tako je. Zašto baš Aquanaut? Da bi mislili da je fake. Ja sam htio da dođem do tog dela. Neprijatno mi je zapravo o tome da pričam, jer zbog tog sata i tebe i mene mnogo mrze na društvenim mrežama. Što je okej.
tebi je okej, okay, meni nije okej, okay, jer prvo stvorila se loša slika, pojavila se velika hajka na društvenim mrežama, pogotovo na Facebooku gdje je broj stručnjaka nevjerovatno visok. Ali statistika je prosta, u suštini kod nas ljudi ne percipiraju da je zarada u entertainment industriji mnogo velika i meni je skroz okej okay da ima što više negativnih komentara jer mi to povećava reach i također mi povećava zaradu da kupim još jedan kanal. Tako da... E, to je pravi odgovor zapravo ljudima koji imaju svašta nešto da kažu, jer... Ali ljudi, mislim, ljudi uopšte ne gledaju na satove kao, znaš, ono, imaš više razloga zašto možeš da voliš satove. A zašto ne moraš da ih voliš je to da satovi su trenutno univerzalna valuta u celom svetu. Ja mogu da pođem sa ovim satom i karticom bilo gde u svetu, da ga skinem sa ruke i da uzmem cash za njega, ili da dobijem Bitcoin ili šta god, neku kriptovalutu. Tako da mislim da je jako dobra kupovina. Jeste, ja se s time slažem i postoji pored priča... Pored toga što sam ljubitelj i mislim, aj sad... Pored toga što ga voliš, što ti ide u outfit, što si probao, ja mislim, celo leto noseći taj sat, jer kad god sam te vidio i kad god smo se čuli, ti si bio na putovanju... Pa, menjao sam njega i Daytonu, u suštini. A zapravo on ima vodootpornost 120 metara, što se kod patika klasifikuje kao baš vodootporan sat. I to je meni baš potrebno, ja kad ronim na 120 metara, meni on baš znači. Toliko duboko ronim. Toliko... S bocom ili bez boci? Bez boci, ja da ga vidim, meni treba malo da se uželim ovog sata. To što si spomenuo da je univerzalna valuta, to je velika, velika istina. To je čak kad smo snimali MechaWorlds prošle godine. Da. Đusa sam intervjuisao i pitao sam ga šta misli o luksuznim satovima. Rekao je, mislim sve najgore. Ali, jedno veliko ali, znam prijatelja koji ispriča tu priču. Ali ovaj Aquanaut, kažem ti, naišao je na velike osude zbog, pod navodnicima, stručnjaka, problema s datumom. Mi ćemo naravno ovdje snimiti te pokrivalice. A koji je problem s datumom? Pa kažu da font datuma nije kakav treba da bude i da je iskrivljen. Naravno, to na slici koju si ti slikao za svoj Instagram ne može da se vidi jer ti si slikao tu estetsku sliku da se pokaže outfit i sve, a ne sam. Ja jedino treba da unajmimo ono Patekovog fotografa da on slika lepo, da se vidi jest, lepo font. Ti si ovaj sat kupio, imaš za njega i kutiju i papire, sve. Za svaki sat imam i kutiju i papire i račun, sve. Okej. Okay. Ovo je, verovali ili ne, 2018. je predstavljen ovaj 5968A, čelični, kako dobro stoji na ruci. Taj je iz 2023. 2023. Predstavljen je 2018. i verovali ne, to je prvi Aquanaut sa funkcijom hronografa ikada. A Aquanaut postoji kao serija od 90. Znači, punih 30 godina, nisu se odvažili da naprave čelični hronograf u Aquanautu. Ovo je ispao sjajno. Toliko je popularan da nema poznate ličnosti, pogotovo i sveta sporta, da ne nosi Ibrahimović. Svi mogući fudbaleri nose Ibrahimović, omiljeni sad. Da, ali mislim da to... Ono, nije u slučaju samo kod sportista, mislim da to nosi glumci i ostale javne ličnosti, nebitna ono, industrija. Interesantno da je ovaj sat najveći od svih u tvojoj kolekciji, ne računamo u boto 46 mm. A pritom ne izgleda. A pritom ne izgleda, jer sad sam ga stavio na ruku i imam doživlje da je manje od 42,5. Ali on je isto kao i Skydweller 42. Pa da, ali se Skydweller je tačno 42, ovo je 42,23 kada se meri od pozicije 10 do pozicije 4 ispod pušera. Kad je original u pitanju. Kad je onda je samo 42. Da, onda je manji. Da, evo to može da se vidi po kopču, može da se vidi po mehanizmu. Snimit ćemo kadrove mehanizma da pokažemo. A može i da se proveri, kogod hoće da dođe, da se uveri nek dođe. Da napravimo jedno udruženje, pa... Meetup, proveravanje Devitovih satova. To bi bilo veoma interesantno. Ali to onda moramo da snimamo, jer ako se ispostavi da je sve tačno, ti ljudi moraju pa, da... Pa pazi, svi ovi ljudi koji imaju vremena da prokomentarišu neki loš komentar, ja se nadam da imaju vremena i da dođu da se uvere da to nije tačno što pišu. Tako a što misliš, da će smeti licem da stanu pred kameru kada se ispostavi da... Pa ja bih volao da vidim sve te face, iskreno. Ali onda bi bilo da nisu moji. I onda uvijek imaš ti neki izgovor. Ova kutija nije original, ova također je istina, tako da... Sad ću morati novi telefon. Prelep je sat. Iskreno, sviđa mi se narandžasta. Kajš je podešen po tvojoj dimenziji. Je li sečen? Da. Jeste. Je li imaš neki drugi kajš? Da, imam još jedan narandžasti i još jedan crni. Ali narandžasti nemoj da skideš. Ovo je sat stvoren. Pa, mislim, imam crnu narukvicu na Skydwelleru, tako da mi je okej, skroz dosta na narandžasta. Je li ima neka zanimljiva anegdota, neki doživljaj od ovogodišnjih putovanja, pošto njega najviše nosi? Nisi ga zapravo skidao celo leto. Pa... Kupo si se sa njim u bazenu, prepostavljamo, u moru. Da, pa mislim...
Zašto ne? Pa uglavnom ljudi se plaše tako luksuzne satove da potope u vodu, ajde tako da kažem, ali akvanaut je pravljen, mislim i zove se akvanaut, napravljen je za vodu. Njegov stariji brat i sat zapravo koji je ultimativni statusni simbol u celom svetu, to je Nautilus. Ti ni manje ni više si odabrao 5980R, najpopularniji od svih, i to ne na kajšu, nego full zlatni. Kada je on došao u kolekciju? Zašto je došao u kolekciju? Ovaj Patek je kruna moje kolekcije za sad i on je kupljen nakon potpisivanja ugovora sa jednom od najvećih distribucionih kuća na svetu. To je najveći ugovor u ovom delu Balkana u istoriji za sada i morao sam to nekako da obeležim i proslavim. Je bilo dileme? Da li ćeš jedan sat, drugi sat, ili si znao da ćeš taj ugovor proslaviti sa zlatim Nautilusom? I to baš ovom referencom. Nije bilo dileme zato što sam već zacrtao sebi koji sat ide posle Nautilusa, tako da za njega sam bio siguran da će biti taj trofej. Hoćeš da mi kažeš da imaš neki, ajde ne kažem listu koje se striktno pridržavaš, ali spisak satova po kojima želiš da napreduješ u kolekciji? Pa imam, ne bih to otkrivao dok se, da kažem, ne desi i onda kako se šta desi samo bih to otkrio, ali naravno da imam. Ok, Nautilus, mislim, 5980 je za 2 mm manje od Aquanauta. A deluje što, kao da je veći. Što mnogi na slikama definitivno misle da je Nautilus, pogotovo zbog zlatne narukvice, kad ga uzmeš u ruku i te težine, deluje glomaznije. Taj sat ima samo 40 mm prečnik, mereno bez, naravno, krunice i pušera. Tanko kućište, u pitanju je hronograf. Šta je specifično kod tog sata? Ima i tanjih. 5712 je najtanji od svih i 5711. Ali pričamo o satu koji je komplikovan, flyback, hronograf i opet ima veoma tanko kućište za taj sat. Primjera radi, tanje je od Skydwellerovog kućišta. Jeste, a pričamo da. Opet o roze zlatnom satovima. Kod njega je specifično što taj podbrojčanik meri dva prolazna vremena, ne jedno, i to je jedan od retkih satova u svetu satova koji ima jedan podbrojčanik. A radi se o hronografu. Koliko često realno pališ hronografe na satovima? Iskreno da budem, ne baš često. Više ih palim radi za animacije i da kažem, kad uzmem nekad u slobodno vreme da pogledam satove, da uživam u njima, da ih očistim. Eto, da te pitam, s vremena na vreme treba paliti hronografe, treba da rade, tako. Ali ne treba da budu upaljeni 24/7 jer to utiče na sam mehanizam posle izvesnog vremena. Evo sad sam upalio. Sad si upalio i resetovao. Mislim, prelep sat i mnogo mi je drago što si došao do stadijuma da Nautilus bude kruna kolekcije. Šta je sledeće? Imaš li neku ideju šta sledeće možeš da pridodaš kolekciji? Generalno, koji brend, u kom smeru ideš? Vidi, mogu da ti kažem da je sledeći Richard Mill. Ozbiljno? Pa on, njega ću verovatno uzeti da obeležim novi album. Ali jako zanimljiva stvar da sad posle njega, ne znam kada će se desiti, ali jako bih volao da poručim neki custom ili limitiran, kako god ga nazvali, Jacob. Jacob? Da. Šta ti se konkretno sviđa kod njih? Osim što su drugačiji totalno od svega onoga što možeš da vidiš u svetu sada. Baš to. To. Pa da. U suštini volao bih da napravim neki dosta nekih poznatih ličnosti iz inostranstva su radile što muzičara, što futbalera, što boksera, što sportista. Pa zapravo Jacob Arabo, osnivač Jacob & Co. je svoju svetsku slavu stekao u saradnji sa Jay-Z-em, Drake-om, sada J Balvinom, Malumom i svim ostalim muzičama. Znači on voli taj deo, što se kaže, javnih nastupa tako i javne tako. Sfere, tako da verujem da može da se napravi neka kolaboracija, pogotovo što ti imaš ozbiljan, kako se to kaže, zaštitni znak sa maskom i sa svim što radiš i verujem da Jacob može da napravi tako nešto je. Specifično. Pretpostavljam da bi ova kolekcija gledaocima izgledala ozbiljnije, da pričamo o njoj bez maske, ali da nema maske, pitanje je da li bi postojala ova kolekcija, tako da... That's it, my bro. Cool. Tu bih i završio ovaj video koji je protekao meni vrlo brzo i hvala ti što si nas ugostio u studiju i vidimo se, ja mislim, ovim tempom uskoro. Ako Bog da. Hvala ti. Hvala tebi. A vama hvala na gledanju. Ćao. Ćao.